Jutarnjim programom sa nama u studiju ovoga jutra, Dragomir Anđelković, analitičar, dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Danas je jedan od tih ključnih dana. Novine govore, neviđen pritisak da uvedemo sankcije Rusiji. Mada, evo, juče niko nije primetio da na prvom pokušaju Kosovo nije ušlo u Savet Evrope, iako izgledalo da hoće. Znaš šta, dogod pet članica Evropske unije ne priznaje Kosovo... Ne, nije to tako jednostavno. Mi smo očekivali da će to biti rutinska stvar i da je njima najlakše da uđu. Znaš šta, ti ja smo pričali već o tome i složili smo se da neće baš to tako lako biti, da neće Kosovo ući lako dogod niz zemalja Evropske unije ne priznaje Kosovo. Znaš, stvara se atmosfera u javnosti da je Kosovo na korak do ulaska u Savet Evrope. Jer to je kao najlakše. Ali, znaš, neće Španija to dozvoliti, neće to Kipar dozvoliti, neće to... Pazi, Grčka je relativno pasivna, ali ove dve zemlje su jako aktivne u otporu, a, znaš, zanimljivo je da se Slovačka se aktivirala. Da Srbija prizna nezavisnost Kosova, mi nećemo. Tako je, Slovačka se isto aktivirala, znači, po tom pitanju. Dobro, oni imaju Kosovo na svojoj teritoriji, zato. Gledaj onda Mađarska, koja je priznala Kosovo, ali smatra da to nije bila dobra odluka i vrlo jasno rekla da kad se radi o Savetu Evrope, misli da bi to bio kontraproduktivan potez da se primi Kosovo. Tako da postoji unutar Evropske unije jedan blok zemalja koje brane naše pozicije i to je jako dobro. A što se tiče Praga, znaš, mislim... Je to sad čekuša? Nije, gledaj, mi se ponašamo kao smo mi centar sveta. Mislim, nismo mi centar sveta. Dobro, ali ja se najviše bojim da nas ne pojedu za doručak. Onako, uz kifu. Sastalo se 44 lidera evropskih zemalja, predsjednika ili države gde je to premijer, znači 44 lidera. Razgovarat će o svim značajnim temama od odnose Jermenije... Pred Treći svjetski rat, pred smak sveta, pred smrzavanje glad. Daleko smo od Trećeg svjetskog rata, daleko smo i od smaka sveta, ali će problema biti. Sad sastali su se da pričaju o energetici, o regionalnim krizama, o generalnom odnosu prema Rusiji, o... Pazi, jedna od tema na panelima biće i u ovim okolnostima životna sredina, jer sada... Primjera radi, mnogi kreću da koriste ugalje. Mnogi počinju da se ponašaju kako se nisu ponašali u prethodnih 15 godina, kakve će to posledice imati na život u sredini. Znači, mnogo je tema. Drugo, od 44 zemalja koje su tu zastupljene, pet nije uvelo sankcije Rusiji. Znači, to je Turska, to je Moldavija, to je Gruzija, to je šest čak. Jermenija, Azerbejdžan i Srbija. Znači, čak i Gruzija, koja je vrlo blizak saveznik Americi, ne uvodi sankcije Rusiji jer zavisi od Rusije, pored Rusije. Tako da mnogo je zemalja tu koje nisu uvele sankcije Rusiji, mnogo je zemalja koje smatraju da su sankcije već i sada, kao što misli Mađarska, preterane. Tako da neko će nam prebaciti. Evo, novi paket sankcija juče. Jeste, ali vidiš šta je OPEC odmah uradio. Potpuno ruši taj paket sankcija. Sastao se odmah OPEC. Znači, to su zemlje proizvođači nafte, gde Rusija i Saudijska Arabija imaju glavnu reč. A to su većinom ruski saveznici. Alžir, Libija, Venecuela, afričke zemlje kao što je Angola, Irak, Iran, sastale se i odmah odlučile da smanje proizvodnju nafte kako bi održale cenu na sadašnjem nivou ili čak podigle. Već se procenjuje da će cena vrlo brzo biti trociferna. Naravno, za nas to nije dobro, smo potrošači nafte, ali u geopolitičkim igrama OPEC se odmah solidarisao sa Rusijom i onemogućio pritisak Zapada na Rusiju. Ne zato što OPEC voli Rusiju, nego zato što su sve te zemlje svesne da je ovo sad bitka za novi svetski poredak. Kad bi Rusija izgubila tu bitku, pritisak... Jer ovo što Rusima rade, radi će i mnogi zemlje. Naravno, i to mnogo još više. Gledaj Erdogan. Erdogan je jedva preživeo puč. Amerikanci su htjeli da mu skine glavu. Sad on igra malo s Rusijom, malo s Amerikancima, ali se nada da će Rusi... Šalje dronove Ukrajini, a onda radi sus. Ali mu je cilj da Rusi ne budu poraženi, jer kad bi Rusi bili poraženi, Erdogan sutra ne bi postojao. Isto stvari stoje sa Saudijskom Arabijom, koja je zaoštrila odnos s Amerikom. A čak u Evropi sumnjiče i Šolca i Emanuela Makrona da imaju nekakve tajne veze sa Putinom, da prave neku izlaznu varijantu za Putina, da uspravno, čistog obraza izađe. Vidiš Musk kad je nastupio s ovim planom. Pa zar misliš da je to slučajno? Pred američke izbore u novembru, kad se očekuje da će republikanci pobediti, a republikanci apsolutno
nameravaju da se... Jer važnije kad kaže najbogatiji čovjek sveta nego neki službenik. Sej departmenta ili bilo ko. Naravno, makar taj službenik bio državni sekretar. Znaš, ozbiljna je to. Važnije je Musk od možda Blinkena. Ja mislim, jer Blinken će otići za par godina, Musk će tu ostati. To je ozbiljna imperija. Tako da, nije baš sve kao što na prvu loptu izgleda, čak i u Pragu. Znači, kad sve to projektujemo na Prag, biće neprijatno za Srbiju, neko će nam prebaciti. Nije isključeno da će ukrajinska delegacija da od nas nešto traži. Ali nećemo se naći... To je najavio i ukrajinski ambasador u Beogradu. Nećemo se naći pod baražnom vatrom. Nećemo biti izolovani, nećemo biti jedini. I to je za nas jako bitno. Tako da nije tog smak sveta. Naravno, mediji uvek spinuju, podignu stvari na mnogo više nivo. Onda će ispasti velika pobeda što nismo uveli sankcije Rusije, a o sankcijama sad i ne radi. Ali ti znaš da evo, i naše novine govore da je pretnja vrlo ozbiljna da ili uvedite sankcije Rusije ili ćemo uvesti sankcije vama. Gledaj, nije lako uvesti sankcije Srbiji zato što ne uvodi sankcije Rusiji. Mi nemamo nikakvu pravnu obavezu da uvodimo sankcije Rusiji. Evropska unija... Čak nismo ni ta poglavlja usaglašanja politike ni otvorili. Turska je članica NATO pakta. I mnogo duže kandidat za Evropsku uniju od nas. Pa Turska ne pada je na pamet da uvodi sankcije. Gruzija je saveznik Amerike, želi da uđe u NATO. Pa ne pada je na pamet da uvodi sankcije. Azerbejdžan snabdeva sada energentima Evropsku uniju, zamenjuju u nekoj meri Rusiju, pa mu ne pada na pamet da uvodi sankcije Rusiji. Tako da, znaš, dogod te zemlje ne uvode sankcije Rusiji, kao što pričali smo malo pre o tih pet zemalja članica Evropske unije koje ne priznaju Kosovo. Dok one ne priznaju Kosovo, niko ne može da lomi Srbiju na način da Evropska unija kaže e, morate priznate Kosovo zbog Evropske unije, to ne stoji. Znači, ne može ni nas da lome po pitanju sankcija dok niz američkih partnera ne uvodi sankcije. Tako da, znaš, ima tu mnogo preterivanja, naravno, žele oni sankcije. Naravno, oni nam ukazuju na to da bi bilo dobro. Ali gledaj, ja lično mislim da su njima sankcije Rusije sad sekundarne. Oni pričaju o sankcijama, a zapravo pokušavaju da nas nateraju da završimo procese oko Kosova koje oni žele. Da, dobro, da prihvatimo otmicu Kosova do kraja. Neka mišljenja su da je sad prioritet sankcije Rusiji, a da je Kosovo pod B. Mislim da nije. Mislim da je, da je Kosovo pod A, pod B Republika Srpska, pa tek onda sankcije Rusije. Oni nas pritiskaju ili se stvara atmosfera u medijima da nas pritiskaju po pitanju Kosova, a zapravo insistiraju na novim ustupcima po pitanju Rusije, a zapravo insistiraju na novim ustupcima oko Kosova. E sad, bili su izbori u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, uprkos, kako je rekao Dodik juče, uprkos velikom pritisku međunarodne zajednice, Srbija je morala da ostane neutralna, da ne bi bila napadnuta, da je uticala na regularnost izbora. I ovako je veliki pritisak. Danas se najavljuju demonstracije. Iako je CIK, koji je pod kontrolom opozicije na osnovu intervencije Kristijana Šmita i stranih ambasada u Sarajevu, ne kontroliše Dodik Centralnu izbornu komisiju. Ništa još uvek nije završeno. Pokušat će na bilo koji način da ospori. Pazi, Bosna i Hercegovina je na polu okupirana zemlja. Znači, tu postoji takozvani visoki predstavnik, njegova administracija. Sve zapadne obaveštene službe su u Bosni i Hercegovini aktivnije nego bilo gde osim na Kosovu. Znači, nalazi se pod 1000 lupa. U takvim okolnostima nemoguće je namestiti izbore. Apsolutno nemoguće. A ako bi ih neko i nameštao, to mogu samo da budu zapadni faktori, stranci. Kao što su to radili u nekim trenucima. Da je Jelena Trivić proglašena za pobednika kao što je sama proglasila, to bi bila nameštanka. Da li na izborima i u Srbiji i na bilo kom drugom mjestu ima i kupovine glasova? Ima. Ali to je jedna stvar. A druga je direktna krađa. Ovo što sad oni pričaju, to je nemoguće. Naprosto sada da se otvore... Svaki predstavnik opozicionih stranaka je potpisao zapisnik o brojanju glasa. I nigde nisu napisali da je nešto nelegalno. Indikativno da pre nego što je cela ta priča krenula, odmah posle izbora, održan je sastanak sa britanskom ambasadom. Znači, u britanskoj ambasadi je bio sastanak predstavnika opozicija, koliko sam video iz medija. I odmah počinje ta priča. Znači, cilj je da se Republika Srpska iznutra destabiliše, da se stvori haos, da sada deo naroda izađe, da počnu demonstracije. Ali evo, Jelena Trivić je sinoć na N1 BH, na čuđenje i bošnjačkog novinara, rekla da je ona na svetom putu kao Isus Hrist. I ono što su je rekli u engleskoj ambasadi, ona je protumačila kao stradanje Isusa Hrista. I kaže i da se ništa ne dokaže, ja ću ostati na tom svetom putu, da su mi
pokrali izbore. Glede, koji izgubi, da ima pravo da ostane na svom svetlom putu. I svetom da tvrdi, putu. Svetom, kako god hoćeš, i da tvrdi da je on zapravo pobednik. Pa toga ima u istoriji. Evo, pogledajmo našu samu istoriju, koliko hoćeš. I tako, trese se gora, mjesec dana, dva mjeseca i stvari se smire. Nego, znaš što je opasno u Republici Srpskoj? Srbija je država, pa je država. Nama neko otima deo teritorije. Ne daj Bože i da nam otme deo teritorije, mi ćemo opstati kao država. Republika Srpska je iznutra država, ali nema međunarodno priznanje. I stalno je pod pritiscima... I lakše je destabilizovati Republiku. I gledaj, kad bi Srbiju destabilizovali, ona bi opstala, sa nekom štetom bi opstala. Kada destabilišu Republiku Srpsku, nju mogu da sruše. Ako podele Srbe i zavade ih, onda zapadnjacima samo treba da arbitriraju i da čekaju dok se temelje Republike Srpske ne uruše. Sami, to ne smemo da dopustimo. Znaš, ne bi smeli ni mediji iz Beograda. Mi smo videli u kampanji da je deo beogradskih medija vodio vrlo prljavu kampanju protiv Dodika. To ne treba raditi. Ne treba... Dobro, ali Beograd se držao neutralno. Gledaj, ne treba puštao je jedno podržavati i to je na način koji je nekritičan. Ne kažem da sad treba navijati za Dodika, ali ne treba ipak lidera, prepoznatog lidera zapadne srpske države na taj način napadati. Time se pravi šteta nacionalnim interesima. Naprosto, jedna stvar je politika. U politici je sve dopušteno, a drugo je geopolitika, ona je ipak jedan viši nivo stvari. Kad se radi o nacionalnim interesima, taj niži politički nivo ipak mora nekako da se kultiviše i da se oko nacionalnih interesa svi okupljamo. Jer znaš šta, ipak koliko god to delovalo već otrcano kad se kaže, ipak neke stvari su više od ličnog interesa. Ne postoje države da bi političari imali čime da upravljaju ili kako da nađu neku korist za sebe, već su tu oni da budu sluge naroda. Znači, ne bi smeli da se svađaju na način koji ugrožava državu. A to se sad dešava u Republici Srpskoj. A mi imamo jednu strategiju obojene revolucije. Evo, to je i pokušano nekoliko puta u Banja Luci. I Pravda za Davida, i razne demonstracije su bile. U Crnoj Gori se to dešavalo često. Ni sada ne znamo šta će biti. Znači, Milo Đukanović je odbio Miodraga Lekića, iako ima skupštinska veća. Ti se sigurno toga dobro sećaš. I bolje od mene. Više si bio tada u stvarima. 90. godina kad je Galbraith, mlađi, pretio Srbima, pa sedeo na onom tenku kad je pala Krajina, podržavao ekspanzionističku politiku, onda je u jednom momentu rekao moramo da stanemo kod Banja Luke kako ne bi izazvali veliku migracijnu krizu. To su bile svojevremeno njegove reči. Pre par godina je isti taj Galbraith u jednom intervju rekao najveća je nesreća što nismo zauzeli Banja Luku 95. i izbrisali svako srpsko državno prisustvo zapadno. Ne, tad je bio drugi plan, da se napravi Oluja 2, da se Srbi istaraju iz Republike Srpske. Gledaj. Pa čak ima ideja da se Srbi istaraju iz Crne Gore. Ne, taj Galbraith koji u jednom momentu rekao treba stati da ne bi napravili haos, izjavio nešto što su vjerojatno ozbiljniji ljudi od njega smislili, naknadno je rekao, velika je greška što smo stali. Znači, njima je cilj da očiste Srbe. Čekaj, do Drine je to trebalo. Tako je, ali fazno, ne odjednom. Jer ako to rade odjednom, mi ćemo se onda suprotstaviti svim silama. I onda će to biti i veliki rat, onda će tu biti velikih problema za čitav region. Oni gledaju da nas nekako napiju. Da nas u etapama zgaze. Uvedu u stanje opijenosti duhovne i onda malo po malo seku komad po komad naše teritorije i čiste nas. E, gledaj, Republika Srpska je tu prva na udaru. Sve što rade, rade s ciljem da bi uništili. Ona se nalazi pod permanentnim pritiskom. To je mirnodopska agresija. Ono što su radili oružjem, sad radili mir. I niko od Srba u tome ne bi smeo da učestvuje. Znaš, kad neko učestvuje na strani neprijatelja u borbi protiv svoje naroda, on je kolaboracionista ili još gore kvisling. Oni koji sada budu igrali sa Zapadom u cilju rušenja Republike Srpske, to su klasični kvislinzi. Mi imamo mnogih Srba koji učestvuju u tim akcijama. Čak i Ivana Trivić na ovim izborima je pokušavala da bude radikalnija od Dodika, hvala Dražu Mihajlovića, govorila o strahotama Jasenovca, a s druge strane je Zapad bio iza nje. Znaš šta, za pohvalu je to što je govorila i o Jasenovcu i o Draži Mihajloviću, to je govorila u jednom dužem periodu. Ja se nadam da ona to iskreno i misli. I baš zato što se nadam da to iskreno misli... I da misli da je u opasnosti Republika Srpska. Morala bi sada da bude mnogo zrelija u nastupima. Ne kažem da ona treba da sada aplaudira Dodiku i digne ruke od političke borbe. Već ta borba mora biti kultivisana na način koji ne ugrožava Republiku Srpsku. Dodik je ponudio koncentracionu vladu, da uđu svi. Drugo, ako misle da je bilo nekih zloupotreba, neko onda se kroz legalan proces sve to
proveri, otvore kutije, prebroji ponovo, bez histerije, bez priča o ponavljanju izbora. Kako ti možeš da tražiš ponavljanje izbora ako, ne znaš, ako nemaš dokaze da su neregularni? Pa zamisli sada da se 55 puta ponavljaju dok neko ne pobedi ko nema realno snagu da pobedi. Dobro, može i to. Videli smo u Makedoniji. Videli smo kako je Zajev došao na vlast i kako je smenjen. Videli smo već krajem 90. godina pokušaj u Belorusiji da se to uradi, kad je Zapad pritiskao Lukašenka i tražio od njega da ponavlja izbore do besvesti dok ne izgubi na izborima. Naravno, Lukašenko je to presekao i samo se učvrstio na vlasti. Ali definitivno mi u Srbiji ovde moramo da apelujemo na našu braću zapadno od Drine. Mislim da to treba da uradi i vrh državni. Da se stvari rešavaju kroz institucije, a ne na ulicama, jer se time ozbiljno ugrožava vitalni srpski nacionalni interes, to je Republika Srpska. E sad, malo pa se vidi neka strategija da padaju te karike i Republika Srpska, i Crna Gora, i Kosovo, i da je sledeći Vučić. Oni će ne idu, s jedne strane napadaju Vučića, a s druge strane žele da oslabe srpsku stvar bilo gde u regionu. Gledaj, znaš šta, što se tiče srpske stvari, mislim da je nama sada ipak prioritet odbrana Kosova. Mislim da oni pokušavaju da izvlače od nas ustupke. Nažalost, mi smo dali previše ustupaka, pokušavajući da taj pritisak na vlast nekako ublaži, vlast daje ustupke koje ne bi smela daje. I sad smo došli od crte kad mislim da najbolje se brani pozicija svakoga, bio on na vlasti, bio on građanin koji samo želi da Srbija bude jaka država, tako što ćemo se objediniti oko odbrane Kosova. Ne smemo damo ni jedan ustupak više. Moramo se... Dobra, zašto u parlamentu nije bilo koncenzusa, ona izveštaj koji je hronologija, koji nema politike, mogao je svako od poslanika da podrži. Ništa tu nije. Vučić je rekao, pričajte vi šta god hoćete, napadajte me, ali ovo podržite da imam čistu situaciju, da je cela Srbija iza ovoga, da oko toga dobro, nema. Gledaj, ajde sada da ne ulazimo u te unutrašnje političke podele. A dobro, evo, Miloš Jovanović koji je pametan čovjek je rekao, ja se slažem, a ću da budem protiv. Jer gledaj, mnoge stvari je i vlast, pazi, svaka vlast koja je vodila Srbiju, pravila je ozbiljne kosovske greške. I svaka je davala neke ustupke koji su neprihvatljivi. Od dovođenja Euleksa 2008. Do nesrećnog obraćenja Međunarodnom sudu pravde. Ali Dražo, ti si istoričar, mi gubimo dva veka Kosova. I ova sadašnja vlast je napravila strašne greške sa briselskim procesom i ukidanjem civilne zaštite. Znači, svi su pravili i niko nije nevin. Ja ide se, mi smo mislili da je poraz Dejton. Sačekaj, ali misliš ali, da... Samo te pitanje, ukidanje da je nešto protiv... Polako, nije, polako. A zar je ukidanje civilne zaštite najveća srpska greška? Najveća srpska tajna je... Albancima da dođu na sever da hapse koga Dražo. Hoće. Pa ne to mogu polako, stigli smo do teme koja nije baš za sporo polako. Analiziranje. Nije naše da otkrivamo tajne neprijatelju. Gledaj. Možda to postoji. Ajde, i Albanci da se... misle da po šumama su Srbi jači nego ikad. Gledaj, ajde preskočimo ovaj deo gde se ne slažemo, ali da kažemo da bi bilo dobro da se svi okupe oko nekih principa. Naprimjer, princip može da bude da nema novih ustupaka po pitanju Kosova. Vidiš, sad nam pa nameću, to je jasno. Nameću nam ovu priču o dve Nemačke i Šingerov plan. Video si... To je 3-4 puta Srbija odbila. Jeste, ali oni će oni 75 puta nametati. Malo pre si rekao će vlast biti pod pritiskom. Hoće, ali bit će pod pritiskom da bi dala nešto pa da se taj pritisak smanji. Zato mora javnost da bude isto spremna da se brani taj princip, ali nema novih ustupaka. Ali evo, i intelektualci u Srbiji često nisu ni praktični, ni realni da nešto ne valja u tom briselskom sporazumu. To bi Albanci prihvatili. Ništa od toga nisu ostvarili. Srbije ostvarili. Izvini, oni su... oni su prihvatili briselski sporazum, ali tako da mi jednostavno realizujemo ono što oni... A oni da ne prihvatili. Isto kao kad bi ti ja sad trgovali, pa ja tebi prodam stan, ti ga uzmeš, ali mi ga ne platiš. I ti bi rekao, bravo, izvanredan posao. Ali ja baš ne bi bio zadovoljan. Ili obrnuto. Čekaj, u ovom času, za srpsku stvar, i Dejton, i briselski sporazum su jedine garancije. Ali gledaj, nikakva garancija nije briselski sporazum jer ništa nije realizovao. Dejton je drugo. Nema stavljaš u istu ravan kulu koja je napravljena i rupu koja je iskopana. Briselski sporazum je rupa, a Dejtonski sporazum je kula. Znači, to nije isto. Ali mi nemamo na šta da se pozovemo. Pa ne možemo i na briselski sporazum jer ne postoji. Ali gledaj, ajde sad da ostavimo neslaganje oko prošlosti. Ko je šta pogrešio, kako je pogrešio, zašto je pogrešio, da gledamo u budućnost. A budućnost je takva
da moramo svi da se okupimo oko nekih principa. Ja imam ideje, ali ja sam niko ništa u Srbiji. Kako si ti niko ništa? Pa pazi, tebe gledaju ovako kumulativno više nego Vučića. Više nema, tebe ima u meni. Ovo je nešto radi protiv mene. Morat ćemo, ne? Morat ćemo da vidimo. Pazi, ali ga hvališ tako da je tvoja uloga iz njegovog ugla pozitivna. Pa, moramo da pređemo na veci, da vidimo da li je... Da li dobro, je... ali ja imam ideju da se istorijsko pomirenje sa Albancima, da Albanci postanu naši Čečeni i da zajedno sa Albancima odbranimo našu stvar. Le, jer je to zajednička stvar. Pazi, da Albanci pošalju naši Čečeni i onda ih iznajmimo Rusima za borbe u Donbasu. Sve bi moglo. Evo, pa treba biti kreativan. Jedino, ja sam čovjek... Jedino, pazi, što Albanci nisu baš spremni da učestvuju u toj kreativnosti. Oni više imaju u vidu Vranje nego Donbas. I pa dobro, ali mi se sjećamo jednog srpskog premijera koji je posle smrti Đinđića rekao da je to Đinđić igrao na Nemcu, on će igrati na Amerikanci i on je dao genijalnu jednu ideju. Da je za srpsku stvar bolje poginuti za Kandahar u Afganistanu nego za Kosovo. Pa gledaj, razni su nama ovde govorili iz našeg nevladinog sektora da je najveći nacionalni interes Srbije da brani granice Evropske unije ili da se zalaže za američke interese u Afganistanu. To su nam ljudi za koje mislimo da su ozbiljni govorili. Premijer Srbije to rekao. Ajde da vidimo da li je premijerka Srbije nešto izjavila. Prelazimo na najvažnije vesti. Hvala vam puno što ste bili naš gost.